Saznajte šta voli da jede. Ponudite mu hranu različitih ukusa i tekstura. Ukoliko menjate vrstu hrane, to činite postepeno. Ponudite mu dva manja obroka, jedan ujutru, a drugi uveče. Neka mu hrana bude na raspolaganju 15 do 30 minuta. Proverite sa veterinarom da li smete da mu u hranu dodajete druge namirnice. Možete mu dodavati komadiće kuvane piletine, govedine i ćuretine. Takođe mu možete dodavati i nemasni sir ili med. Nikako mu nemojte davati ostatke svojih obroka. Posudu za hranu mu postavite na mirnom mestu gde ga niko neće ometati tokom jela. Dok jede, nemojte mu stajati nad glavom, to će ga dodatno uznemiriti pa će odbijati da jede. Ukoliko vaš pas odbija da jede, potražite pomoć veterinara. Njegova izbirljivost može da bude uzrokovana i nekim zdravstvenim problemom.